Ovo je priča kako sam od ovih zuba dospeo do ovih. Od malena sam imao loš odnos sa zubarima, već sa 7 godina sam imao prvu scenu kada sam ugrizao zubarku za ruku. Mislim da uopšte nije preuveličavanje kada kažem da imam traume od zubara. Sada evo i sa 28 godina meni dalje nije svejedno kad idem kod zubara. Sa svakog odlaska ja imam upalu mišića nekoliko dana jer toliko udam nakon napetog sedim u onoj stolici, to jest ležim, i na sve to imam genetski loše zube. Skoro svi zubi su mi već popravljeni. Nije da ih kao ja sam lično ne održavam, ali ne idem dovoljno kod zubara. Još kad sam se preselio u Beograd sa već ima 3 godine, nisam mogao da nađem zubara koji mi odgovara. Iako mi nisu zubi bolili, primijetio sam da mi se jedan zub tada kao da je počeo da gubi boju, kao da je postao sivlji. I ono malo uspaničio se, uzem nekog gledalca, pogledam iza zuba i vidim kvarove na zubima. A te prednje zube sam već popravio 2 puta. Čeo su bile blombe koje su i već jedan bio popravljeni i opet se pokvarili. Meni je jako teško pričam o ome. I stvarno me ono sramota. Međutim, znam koliko je bitno zdravlje zuba i rekao, ajde možda ova moja priča inspiriše nekoga da se pozabavi sa svojim problemima. Inače, nikad ne bih snimio klip o ovome, jer stvarno, oko ovog dijela života sam najnesigurniji. Youtuber s najlošim zubima. Aj, jao, brate, koliko su loše zubi. Kao prvo, krivi su, znači, nemoj biti krivlji. Ova četiri napred, k'o da iz jedne tačke ovako rastu, k'o cveće, bok. Sad mi je onako, samo neprijatno. Ovaj zub mi nije popravljen, ovde 3-4. Svi ostali popravljeni, ovaj tu što nije izašao pa nije popravljen. Ovo je onako u prošlom životu, sam bio neki lik što je mučio ljudi i vadio im zube. Šta će zubarka da kaže? Kakvi se zubi? Ima post. Znaš, bez veze da uradimo nešto što neće valjati, pa posle to da krpimo, nije ti trajno rešenje. A znaš, a stvarno ne bi brusila zub koji ne mora da se brusi. Ja. Eto, ali nema da se plaši, sve će biti... Ne plašim se uopšte, baš sam danas, sam vesel jako. Jako mi je bilo bitno da nađem zubarku koja će imati strpljenja za mene. Neko ko želi meni da objasni šta mi se dešava sa zubima, najbitnije je da radi dobro svoj posao. Doktorku Jovanu i Tamaru mi je puno prijatelja preporučao. Njima je toliko stalo do mojih zuba da su odlučili da će mi pomoći i da snimim klip o svemu. Vidjet ćete i sami zašto ću od sada samo kod njih da radim zube. Da, ti imaš i fasete naprosto. Pa kao da je plomba i preko prednje površine zuba, znaš. A jesu ovi, jesu umrtljeni već ili? Ne. Nisu. Koliko je ishrana bitno da zubi budu dobri? Pa ishrana za sve bitno. Pa neko jede samo salatu ili neko pa, na primjer, samo šećer? Pa na primjer, da, mnogo zato da. Zbog kiseline i svega ostalo poslije će da nagrize. Isto tako, dosta limuna, pije često limunade i ostalo, može uticati. Da, da, da. Pa kafa je za... utiče, da, na prebojavanje, ali mi imamo ovaj aparatić koji uspješno uklanja sve pigmentacije sa zuba. To je peskir aparat. Vidjet ću što nisi ranije radila. Da, nisam. To je neki pigmentacija koja inače možemo i upredošnje da skinemo. Ja gotova. E, stvarno nije ništa bilo neprijatno. Ja sam prije ovo radila, mislim radila sam pre skidanje kamenca, bilo mnogo neprijatnije. Znači ovo je bilo super, ništa nije ni bolalo, čak nije bilo ni neprijatno. Samo ono kao sediš. Da, još je bilo ukusno peskiranje. Još nisam bio u zubarskoj ordinaciji gde mogu da stanem na ovu stolicu. Srce mi se već ubrzalo. Nadam se da, da ćeš preživjeti, ja? Sada ću da imam u kakvom su stanju moji zubi, šta se treba se popravlja. Cilj mi da se ovdje osjećam kao kod kuće. Ne, znači da kažem da se nisi tako već osjetio. Da. A ne. Ajde, pogledamo zubiće. Ja sam pogledala snimak. Kod Darija situacija malo kompleksnija. Još mi Darija nagovestio da je imao lošeg iskustva sa zubarima i da se malo plaši. Ono prvo što ja vidim, to je kamenac na donjim zubima. Dario, ubiću te. Na 6 mjeseci moramo raditi peskiranje i uklanjanje kamenca. Kad uklonimo kamenac, onda ćeš još bolje znati šta je ispod. Da. Ono što ja vidim, to je da Dariju nedostaje jedan zub sa desne, jedan sa leve strane i da na prednjim zubima ima nekih starih plombi koje bi ja zamenila. Njega ništa ne boli, bar si mi tako rekao. Ništa, ništa. I ono što je potrebno je da pogledam ja i snimak. Najgore od svega što ja sišao kod zubara sam kojem boli. Da. E pa da, da. To je najgori problem svih u stvari. Što ne krenu na vreme. Dario, družit ćemo se. Ali,
Ali hajde da vidimo što možemo uraditi do venčanja, jer to je najbitnije, a opet da bude i najkvalitetnije. Pa možda nećemo uspeti sve, ali družit ćemo se posle. Deo, da. Da. Dobro, onda nadoknadimo ove prostore gde nedostaju zubi. Da li će tu moći implant ili će morati neki most? To ćemo tačno znati kad uradimo 3D snimak. Lagano ćemo. Neprijatno ti je, praš pauzu. Pauza. Odmah. Idemo. Blago ka meni, blago ka meni glava. To. Hoću ti na kući. Ne, do kraja idemo. Ja pun gas sad. Skonto sam da imam 4 puta više posla tebe. Tomo? Jes, daj našli se. Odlično. Oh, nice. U, već malo bolje izgleda. Ajo. Zaborio sam šetan. Ajo, koji mi porasli zubi. Wow. Jel bilo strašno? Nije toliko. Sad radim izbeljivanje, a? Da, jedva čak mi se završi. Aj, kaži mama. Na koliko, znači, mogu da belim zube vremenski? Pa, u principu nije potrebno uopšte da ponavljaš. Možemo samo da dobelimo malo, jer zubi, mislim, vrate jednu nijansu, nikad ne vrate onu prirodnu boju. Da, da. Onda peskiranje, kao što si videla juče, uklanja pigmentacije koje su se nataložile na zube i samim tim se boja ponovo vraća na onu izbeljenu. I onda možemo jednom, na primjer, u godinu, godinu i po dana, ali ne ponavljamo ceo proces beljenja, nego samo jednom ili, šta ja predlažem, da to bude ono kućno beljenje. Ja napravim treve za gornju i za donju vilicu. Koristi se mnogo slabija koncentracija izbeljivača i onda ti možeš sama kući da postavljaš gel u te trejeve i bukvalno jednu, dve večeri pred neki bitan događaj i ostalo, dobeliš i manje će ti ponavljati. Da, da, da. Zanima me da li oštećuje zube, beljenje zuba? Pa ne. U principu, ako se radi kontrolisano, pod nadzorom stomatologa, makar bila i ona kućna metoda. Ja volim i kad mi pacijenti kući izbeljuju zube, da ih ja ovde kontrolišem. E sad, ako mi to sve iskontrolišemo, znači nema nikakvog problema vezano za beljenje zuba, da. I ono što svi misle i svi me prvo pitaju da li oštećuje, gleć. Ne. Da. Ne, uopšte ne menja strukturu zubne supstance. Aha. I uopšte se beljenje ne dešava na nivou gleđi, jer svi pitaju, ja hoćem jašiti gleđi. U principu niko ni ne zna šta je gleđi. Da, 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 da. Beljenje se dešava na nivou dentina, dešavaju se neki procesi oksidacije i samo boja postaje svetlija, ništa drugo. Znači najbitnije se radi s nekim profesionalacima, tako? Pa da. Da ne ideš na svoju ruku. Pa normalno. I ja sad ovom lampom. Isto stvrdne, je li tako? Da. Pretvorim u gumen, odnosno plastično. Kao maska za telefon, ali za zube. E, sad ide izbeljivač. Prelepa si. Krenulo je smaranje, gotovo. Izdržat ćeš. Wow, brate. Odmah se vidi razlika. Gotovo, još jednom da ti stavim i kraj. Wow. Baš se promijenila boja. Zanima me tvoja reakcija. Bro, možda snimiš reklame za paste za zube, konačno. Ajo! Gora! Prelepi su. Ja ne mogu da verujem. Znači, ko da su oni keramički, koji nisu moji. Ja nisam očekivala da će ovako biti bijeli. Poslednja faza, da zaštitimo zube. Ovo je mus koji se maže nakon izbeljivanja, da smanji osetljivost. Mada god su, nije ti bilo nešto pretarano osetljivo i bolno? E sada, znači ono što ne smeš, to je da piješ crno vino, da piješ Coca-Colu, sve ono što inače prebojava zube, što sad naredne dvije nedelje, znači striktno vodiš račun, popi neko belo vino, slobodno. Novi prednji zubi koje budem stavio će uvek imati konstantnu boju. Znači, neću možete ni da ih posvetlim, ni da ih potamnim. Ostatak zuba želim sad da posvetlim i onda da napravim te prednje i onda da budu svi ujednačene boje. Da. Skontao sam da je kod zubara jako bitno kakav je plafon. Da je dobro odrađen. Beli, beli, beli. Pa mislim što je su dobro. Pa što je dobro. O, wow. Wow. Danas mi je brušenje zuba, mrah, dahće. U tom trenutku sam bio prestravljen, ali evo sad kad gledam na ovaj klip, toliko mi je drago što sam ovo sve uradio. Ajmo. Ajmo. Bar će na kraj izgledat lijepo. Zanim što, kako stijel, zvećaš? Sjajno, ja ovo volim. Osjećam se kao od kuće. Pa
autosegzare ovih zuba i onda ćemo isto tako napraviti privrem. Ja sam Darija plašila ovom slikom, pa to idem na Tamarinu reakciju. Dariju, nećeš ovako izgledati. Te boli ne? A? Ne boli to. Ovo su moje noćne more. Dupe me jako boli, pa čak sam stignut sam. On zuve ko neki pirat. Ja, ovo je sad, ovo je slučavanje sa strahom. Ovo je trenutak kad ja ne uveren šta se dešava. Vredeći na kraju. U tom trenutku je nisam verovao, ali stvarno je goca bilo u pravu. Dario, nije dobro. Od 1 do 10, koji je bol? Aj, nema mi beba. Došao jedan golub iza tebe. Samo snimim zube. Da mogu ja da ih vidim? Ovo je neka plastična verzija, samo oblika. Deluje fancy. Kako su ravni? Izgledaju prirodno. Mogu ja da se vidim? Koliko već tu dana dolazi, stano se kizim, ajde, tvori usta, končno se smeje, onako. Aj, joj. Da, malo se svetli, ne prepoznaju se. Vidi, jako su lepi. Šta kaš? Jako lepi. Koliko se do sada anestezija primio? Prestao je da broju jednu. Tako nam je oko 16. Po danu. Malo se još naviknem na osmeh, na oblik. Sad kad završiš ove zube, hoće ti faliti zubari. Mislim, zubarska pa ordinacija. Pa moram ja, kad se vratim u svenčanje opet. Aha. Na kako da nam staviš? Pa imam ja još zubari i zavaditi i popravljati. Ja, družit ćemo se mi godin dana. Si duža zbog toga. Ja, srećam što se duži s vama, ali ne na stolici ovoj. Kakav ti je sad strah od zubara? I, znači, malo pre smo jeli. Ja sad gladno, ne znam, ugladnio sam. Od straha. Ne znam više. Boli boja se sada, ište da to zube. Uuu, dobra, jel dobra boja? Sada je odlično boja. Iako su mnogo lepši, znaš, nisu moji, ono mi je... Ja sam se sjeća čudom. Zdoju. Nice, ali dobra boja, sad su baš žuri. A, sad su baš žuri. Super, potpuno. Na kost, možeš. Nasmij mi se. Ne, ja mi se. To, cementira se. Ja. Sad ćemo cementirati Darijove zube, napokon. Sve napokon. Kako treba, proverili smo zagrižaj, sve leži besprekorno. Dario, se slažeš? Ja bih vrišta sada sreća, zbukom je. Nemaš prava na reklamaciju posle, znači sad sve. Čekaj, da sam dobro kaj. Konačno. Ja ne mogu da znam iz koliko si ti srećan. Aj, evo. Biće pralepo, ja da čekam da pokažemo pre i posle, stvarno. Da. Dobro. Gotovo, a? Kako se čudno sve je. Spušiš se dole da te vidimo. Gotovo je. Ovo su bili moji zubi na početku, a sada izgledaju ovako. Ne mogu da vam opišem koliko mi ovo znači. Pre sam bukvalno izbjegavao da se smijem u klipovima i uvek sam gledao da kameru udaljim od sebe da ne bude slučajno zoomiran ovaj deo. Sada imam toliko više samopouzdanja i dobio sam toliko puno komentara, čak i pre nego što ovaj klip izašao sam popravio zube, puno ljudi su komentarisali, vau Dare, kako imaš lepe zube. Toliko sad imam više samopouzdanja. Hvala od srca Jovani i Tamari. Ako vi želite sredite svoje zube, ja vam toplo preporučujem da to uradite kod njih, ostavit ću njihove linkove u opisu videa. Ja ću od sada sam da idem kod njih, tako da možda se vidimo nekad u prolazu u njihovoj ordinaciji.